Pozdrav svima ljudi, Šomi ovdje. Danas radim eksperiment, pravim fitilj od parčeta toalet papira. Pa da počnemo. Potrebni sastojci su vam toalet papir, ja sam uzeo 2 lista, ali nam je za klip i za eksperiment potreban 1. Treba nam ulje na čep, samo malo, tacnica i upaljač, ja sam uzeo 2, nepotrebno. Znači upaljač. Uzimamo ovako, krećemo, znači prvo uzimamo toalet papir. Toalet papir u ćošku savijamo što tanje možemo, sve vreme, znači moramo što tanje može i ne sme nikako nigde da se iskrivi, inače će biti kod drugog dela savijanja problema, vjerovatno neće funkcionisati. Ali mi se trudimo da to bude što tanje i da funkcioniše. Evo ovdje već imamo kod ovog ćoška problema. Ništa, ajde probat ćemo, ali ne znam baš šta će biti od ovoga. Znači evo, to treba ovako da izgleda. Sada uzimamo ovaj deo i savijamo ovako na 2 i onda u ćošku dole savijamo što tanje možemo na gore. Ne treba preterano tanko. I to treba da izgleda ovako otprilike. Znači ova deblja strana vam dođe kao rezervoar, a ovo gore kao izvor. Tako da možemo da počnemo sa drugim delom eksperimenta. Uzimamo čep ulja i prvo deblji deo rezervoar natapamo dosta. Znači jedno 10-15 sekundi sigurno. Eto tako. Sada uzimamo tanji deo i natapamo u ulje. Možda uzimamo malo na prst pa namažemo i po sredini da bi sve gorilo kako treba. Eto, znači tako, to smo sad završili. Sklanjamo ovo, uzimamo tacnicu i pokušavamo da vidimo da li će ovo raditi. Evo, ne treba mnogo dugo da se upali. Eksperiment radi. Napravili smo malu svećicu, fitilj za uljanu lampu. Za petarde ne može da koristi jer je dosta dugo će da gori, a i ne može da se napravi tako. To će možda biti poseban eksperiment što se tiče petardi. Evo sada možemo i drugu ličicu da iskoristimo ovako, tako što ćemo saviti ovako i okružiti svećicu da ne padne. Samo sekunda. Da ne padne i ona će stajati tako. I to je to. Znači kraj, eksperiment je uspeo. Hvala svima što ste pogledali klip. Ostavite like, share plus subscribe i mislim